Jedna priča iz Talmuda kaže kako je imperator Rima pitao jevrskog rabina koji je Božji posao, šta on u stvari radi. Rabin mu je odgovorio da Bog spaja parove. Na to se imperator nasmio i rekao da i on sam to može da uradi i pozvao je 20 muških i ženskih robova, spojio ih i proglasio mužem i ženom i poslao ih da idu da upražnjavaju svoj brak. Dva dana kasnije, mnogi od tih parova su se vratili imperatoru da se požale i da traže pomoć za njihove novonastale bračne probleme. Trenutno se nalazim na jednoj svadbi i sjećam se ove misli i ove ideje u vremenu kada mali broj ljudi je spreman da krene na ovaj, se odluči na ovaj korak, zato što smo sve više i više okrenuti sami sebi, sebični i zadovoljni sami sobom. I očigledno je potrebno mnogo više od same ljudske odluke da bi dvoje ljudi opstalo na okupu. Razmislimo o tome.